I gdje ste ljudi? Došli u još jedan video Skywarsa. Počinjemo. Prošli put smo pobjedili u prošloj epizodi. I to mi je mnogo drago. Ja vam vidjeti sa strelom u prošloj epizodi. Isti server. Brate. Kad bi ja imao luk i strelu ovdje. Možda ima ovdje dole. Pusti vodu. Ja gledam ili imate čest ili je dole provalija. Super, luk i strela. Zlatna začarana jabuka. Sve ćemo sad da rasporedimo. Tu će da ide prvo mač. Za jabuka tu. Pecaljka. Stani bre, ovo. Bučem luk i strela. Ovo će gore. A regeneracija nam treba. Sad samo da... Ne bre, to je čest. Da napravim ja ovako, pošto imam drveta. Ja ću da napravim ovaj bre. Tako. Tako, sad je malo svetlije. Ne bre, u čest. Uvijek ulazim u čest. Tako. Kopat ćemo sad opet iron. Kopamo sad ugalj malo. Kad smo to uradili, sad stavimo to tu da se peče. Sorry, nismo morali 3, ali nema veze. Znači, mi smo sad dobro počeli. Evo, zlatna jabuka. Nju moramo da pojedemo. Samo da idem. Dobro. Ove jabuke umjesto da... Pošto one ne pomažu mnogo. Eto. Napravili smo to. Dobro. Tako. Sad tu iron. Mač. Drveno to. Pecaljko ću ajde tu da čuvam. Generacija tu, to. Tu da mi bude blizu. Sad ne ide prazno polje, šta bi tu mogu da stavim? To ćemo... Stvari, to ćemo tako. Koliko ima strela ja? Kako se beše prave strele, zaboravio sam. Vidite, eno ga onaj lik. Kad bi on napravio put za mene. Uspjet ćemo. Ja sam prvi na listi. To. Sefes, neki drugi, Vanja 11, Toto 324 i tako ti momci. Znači idemo sad ovdje. Top. Lag. Ne znam da će moći to. Onda kad bi imamo mnogo bre, kako se zove. Strela kad bi imali bilo bi super. Onda nako bio, to ćemo oduzmemo. Šta piće ćemo oduzmemo, nema veze.
Možda nam bude zatrebalo. Šteta samo što nemamo strele. To mi je krivo mnogo, ali dobro, šta da se radi. Nismo imali. Pazi da me lik ne skine, bre. Ajde, probat ću još jednom da snimim. Ajde, kad počne igra, ja ću da... I ljudi, pali smo, izvinite, opet, znači, pali smo. Znate, i... Ajde, još jednom ćemo. Ajde, kad počne igra, ja ću da... I evo nas ljudi, počeli smo igranje. Tamo čas. Znači, ekstra server, nije loš. Super. Sad mogu samo da bacim da dođem prvi u centar. Brzo, to ću tu. Da se bučem to. To, dobro, to tu. To tu. Ja bacam ovako, pa šta bude. Vojsa! Šta bratiš? 14 strela, opa. Evo ga neki mentolac koji hoće sa mnom da se fajta. Fajta se sa mnom. Ništa ljudi se fajta, čao. Ćao. Pozdrav za... Luku Tanasijevića.